I pozdrav svima ljudi da je došli u novi klip na ovom kanalu. Danas ću vam pokazati kako da napravite oružje za branjenje zombija. To je najvažnija stvar. Treba će vam dosta drveta. Mada sam ja već uzeo drveća. Pa ćemo napraviti radni sto. Znači radni sto samo 4 kockice, kao što ste malo previdjeli. Prvo pokazat ću vam kako napravite mač. Prvo pre svega vam treba štap. Znači on se pravi od toga samo što stavite drveće, to je daske. Onda uzmite ovako, ovo je lopata, mač, ovo je, sam treba će nam još štapova, kramp, što je vjerojatno najvažnije, sekira, i čekajte, treba će nam još ne znam kako se to više zove, drvena motika. To su te neke stvari koje su najvažnije. I da napomenem, imamo novi termin stavljanja igrice na moj kanal i sad ću da vam kažem koji je to. Ovako, ponedeljkom Minecraft preživljavanje, utorkom Subway Surfs, sredom i četvrtkom igramo na igrice na internetu, dogovorit ćemo se koje, i petkom isto, ali neke ozbiljne igrice, i sad ćemo se dogovorimo koje, i subotom i nedeljom Minecraft tutorijali. Ljudi, to je to, samo da vam kažem nešto. Lopatom najlakše zemlju kopate, mačem uništavate životinje za jelo, zombije, nemam sad životinje, nemam pri ruci, da vam pokažem. Evo je kokoška. Vidite, iz prve sa drvenim mačem, ali kokoška. Dobro. Sa krampom kopate kamen, sekirom drva, i motikom obrađujete zemlju. Ljudi, to bi bilo to. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se.